Radionice koje su održane okupile su veliki broj žena svih uzrasta, a cilj radionica je sticanje konkretnih znanja i veština u oblasti informatike. Dosta toga novog smo naučili i uopšte lepo se družili i smatram da je sve uspešno. Oduševljena sam. Na svaki poziv ću se odazvati. Vrlo rado. Ja sam oduševljena. Naučila sam na kompjuteru i juče. Danas sam ponovila što mi je bilo lagano. Psiholog je sve rekao ono što je stvari ovako kako i jeste. Pored sticanja novih informatičkih znanja, sa prisutnim ženama radionice na temu osnaživanja žena u vreme pandemije virusa COVID-19 je vodio i psiholog. Utisak je da imamo mnogo zapravo pametnih i sposobnih žena s kojima može da se sarađuje, koje imaju već veliko iskustvo i u aktivizmu i u organizovanju i da možemo to da iskoristimo kao veliki razvojni potencijal. Pripadnice ženskog pola svih starosnih dobi, zaposleni i nezaposlene, tokom dva dana održavanja ovih radionica imali su priliku da usavrše svoje informatičko znanje. Mi smo imali tu i mlađe populacije, devojčica koje su prisutne i koje su zadovoljne sa ovim obukom koju su imale da vide i da radionice što se tiče osnaživanja žena i pomoći mnogo je pomogla i samom udruženju i ženama koje su pristalice. Ove radionice, potpuno besplatne, uticale su na poslovni napredak žena, a za najmlađe učesnice projekta ove radionice delovale su kao podsticaj u daljem obrazovanju.